about fucking stars. Pozdrav ću vam, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite ljudi, moj pop naslov videa. U današnjem videu radimo unboxing novog mikrofona i nove kamere. Uglavnom ljudi moji, u pitanju je mikrofon Yinki MC1030. Tako da mikrofon je po meni jako dobar. Eto, bukvalno jako kvalitetan mikrofon. I to je to uglavnom. A braćo, moja kamera je u pitanju Red Dragon Phobos. Uglavnom kamera je jako dobra ljudi moji, bukvalno kao što možete na to vidjeti. I uglavnom da braćo, eto, kao što vidite ovdje se nalazi Yinki Professional mikrofon i ovdje se nalazi kamera od Red Dragona Phobos. I to je to uglavnom. Braćo moja, prije nego što počnem s ovim videom, bukvalno ljudi moji, zamolim bi sve vas, ukoliko ste novi ljudi moji, obavezno lajkajte ovaj video, subajte se na moj kanal, uključite zvonce, podijelite ovaj video s vašim prijateljima i to je to uglavnom braćo moja. Znači, bacite like, bacite sub i mi idemo sa unboxing ove nove kamere i ovog novog mikrofona. Let's go! Uglavnom da braćo moja, kao što vidite, ovo je neki drugi ugao snimanja, malo pre sam snimao od one druge strane. Tako da, uglavnom braćo moja, trenutno unboxamo ovu kameru, ovaj mikrofon. Trenutno mene snima, znači, djevojka, veliki pozdrav nju, koji je skam, boraz, čuj djevojka. Uglavnom da braćo moja, kao što je trenutno unboxamo mikrofon i kameru. Uglavnom u pitanju je streamerski mikrofon, po jako dobroj kvaliteti. U pitanju je braćo moja, samo sekundu video, naopako krenuo, ovo je bilo. Uglavnom braćo moja, u pitanju je Yinki MC1030 mikrofon. Znači mogu ga koristiti za vloganje, za podcasting i za gaming. Tačite streaming, to što ja nisam gamer, ja jesam i gamer, da ništa, glavno, ja sam debil. Ali u pitanju je jako dobar mikrofon i to je to, ne znam, bukvalno ovdje kutija je jako dobra, kao što vidite, ne znam, bukvalno dobijate pop filter, dobijate ovaj mikrofon, dobijate arm stand. Sad ću braćo sve unboxat i to je to. Druga stvar, i u pitanju braćo moja, Red Dragon Phobos kamera, po jakoj high kvaliteti, uglavnom kvaliteta je 1080p 6 fps-a, ovako izgleda bukvalno kutija. I to je to. Jako je kvalitetna kamera, jako kvalitetan mikrofon. Uglavnom braćo moja, idemo mi sad unboxat ovaj mikrofon i ovu kameru. I bukvalno to da vi vidite u kakvom je stanju mikrofon, u kakvom je stanju kamera i to je to uglavnom. Let's go. I da uglavnom braćo moja, kao što vidite, ovako se nalazi kutija izada. Čemu izada, boraz? Čemu gramatika zero? Ali dobro, uglavnom, eto. Ovako se nalazi kutija odavde, sa ove druge strane. I ovako sa prvobitne strane, tako da. Evo ga ljudi moji, kao što vidite, ovako se nalazi mikrofon. Dobili smo, braćo moja, ne znam eto koliko vas zna šta je ovo. Uglavnom, braćo moja, ovo je kao neki drugi pop filter gdje možeš okačiti za mikrofon. Ovaj pop filter možeš okačiti, znači, gdje je arm stand. Ne znam, pošto eto ovaj pop filter meni jako smeta kad gamam ili kad lajam, tako da ovaj pop filter, braćo, koristim samo za video, a onaj drugi, tačnije, evo, bukvalno ovaj drugi pop filter ću koristiti samo za live streamanje. Bukvalno, evo, ko ne zna šta ovo znači, on je debil, on je tebra neki matur 100%. Matur, čo matur? Dobio sam bukvalno, evo, ovo, znači... Uglavnom, braćo moja, s ovim kablom priključite ovdje i sa ovim drugim kablom ide u PC. Ne znači koliko sam dobro objasnio. Znači, ovo je god. Ovo je bukvalno najbolja stvarčica. Dobili sam, braćo moja, arm stand. U pitanju je fucking kvalitetan arm stand, bukvalno kao što vidite. Vidite ovo. Znači, jako kvalitetan arm stand. I to je to uglavnom, znači eto. Dobili smo ovaj arm stand. Metalni arm stand, bukvalno nije plastika, nije uopšte, ne znam, neko smeće, nego samo eto, iskreno braćo moja govorim, nije ovo sponzorisani klip, nego braćo moja, iskreno, ovaj arm stand je baš dobar. Znači metal i to je to, znači dobro video. Čemu glupiranje, boraz, ali ali uglavnom da, eto, dobio sam ovaj arm stand, znači, ne znam sad koliko vas zna, ali ovaj arm stand ide bukvalno uz to i onda ide mikrofon na njega i onda ide pop filter, bla bla bla, tako da. I uglavnom braćo moja, kao što vidite, dobili smo shock stand, znači ovdje bukvalno bacite mikrofon i onda mikrofon je uglavnom stabilniji. Da bukvalno, ne znam, ako udarite 100 svom snagom da ne padne mikrofon, ne znam, uglavnom, čemu glupiranje, boraz, čuj 100 te bra, i udarim 100, padnem ja. Ja se pogubio, alo, ja te regnamo na 3 minute.
Uglavnom, braćo moja, ovo ide za 100. Ovo, braćo moja, okačite za 100. Nad njega ide, znači, arm stand. Nad arm standa ide mikrofon. Nad mikrofon ide pop filter. Znate uglavnom tu logiku, buraz. Znači, bukvalno pokazao sam sve stvari, samo nisam mikrofon pokazao. Znači, ovo je IQ 0. Ali braćo moja, najbolju stvar koju ćete sada vidjeti jeste... I uglavnom, braćo moja, u pitanju je Yinki MC1030 mikrofon. Iskreno, braćo moja, ako te mene pitate ili ti ga ako pitate šizofrena, braćo moja, mislim, to je svejedno ili neka. Uglavnom, braćo moja, ako mene pitate, mikrofon je jako kvalitetan, bukvalno imate jako dobar zvuk s ovim mikrofonom. Iskreno, braćo moja, preporučio bi svakom streameru ili svakom gameru ovaj ovdje mikrofon. Znate sve, eto, dobili smo mikrofon, dobili smo ovaj pop filter, dobili smo ovaj drugi pop filter gdje možemo kačiti na arm stand, dobili smo znači arm stand, dobili smo neke tu kablove, dobili smo, braćo moja, shock stand i to je to uglavnom, braćo moja, od mikrofona. Sad ćemo ovo sve pomjeriti malo sa strane pa idemo unboxat kameru. Evo ga, ljudi moji, ovako izgleda Red Dragon Phobos kamera, u pitanju, braćo moja, najkvalitetnija kamera po meni, po niskoj sceni, braćo moja, baš je kvaliteta na max. Ovako, braćo moja, izgleda unutrašnji paket. Znači, braćo moja, dobijete, ne znam, ova ovdje upustva. Evo, bukvalno, znači, ovdje možete čitati sve u vezi ove kamere, ne znam, više informacije i tako dalje. I uglavnom, braćo moja, ovdje se nalazi ova plastika gdje u prvobitnom stanju sačuva kameru, da se ne ošteti i tako dalje, pardon, znate sve. Uglavnom, braćo moja, kabel kameri je jako dug, kao što vidite. Znači, bukvalno možete okačiti gore kameru, USB-u, kod komšija, tako da zato sve će oglupirali, ja sam debil. Ovako, braćo moja, izgleda kamera, eto, ne znam koliko se znači vidi, ali uglavnom ovako, braćo moja, izgleda kamera, jako kvalitetna, iskreno, braćo moja, jako je kvalitetna kamera. HD 1080p 6 fps, preporučujem bukvalno svima, ljudi moji, Red Dragon Phobos kameru. Sad ću, braćo moja, mi testirati i ovu kameru, Red Dragon, i ovaj mikrofon što sam eto malo pre unboxao. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday. Fada, fada. Braćo moja, kao što vidite, ljudi moji, znači napokon smo montirali mikrofon i kameru. Znači, braćo moja, evo, bukvalno ovdje se nalazi jako dobar mikrofon. Znači, bukvalno ovo je, ljudi moji, pop filter, ovo je drugi pop filter. I jako sam hypan za ovaj mikrofon, ljudi moji, tako da to vidite uglavnom. Ovako, znači, eto, bukvalno, ne znam, ovo je, ljudi moji, arm stand, bukvalno, eto, možete, ne znam, ovako podići mikrofon, možete ga spustiti dole, ovo je pop filter. I to je to uglavnom, braćo moja, jako dobar mikrofon. Za, ne znam, jeftine pare, i jako sam hypan što sam eto uzeo ovaj monitor i ovu kameru. Iskreno, braćo moja, jako sam zahvalan svim donatorima, svim subscriberima koji su eto sabrani na moj kanal, svim ljudima koji su lajkovali i dislajkovali moje videe. I to je to uglavnom, braćo, da nema vas, ne bi ni mene bilo, ne bi eto bukvalno bilo ništa eto od ovog. Tako da eto, braćo, hvala svima vama što ste supportali moj kanal i moj content. I to je to uglavnom, braćo, tako da eto, moj čemo gubljene buraz, ali uglavnom da, braćo moje, kao što vidite, ovdje se nalazi mikrofon, ovdje se nalazi kamera i hvala vama svima, ljudi moji, što ste supportili moj kanal. Da nema, braćo, vas, ne bi ni mene bilo, znači Šizo Gang raste svaki dan sve više i više. I uglavnom da, braćo moje, to je to od ovog, ne znam, pričanja u vezi mikrofona i kamere. Ljudi moji, sad ćemo se mi prebaciti na OBS da vam pokažem kako ono izgleda mikrofon, kako zvuči mikrofon, znači nekako izgleda, nego braćo moja, kako zvuči mikrofon, kakav je zvuk mikrofona, da li će vam se svidjeti. I uglavnom, braćo moja, vidjet ćete napokon
kvalitetu kamere. I to je to, ljudi moji. Ostanite do kraja videa, a mislim, ljudi moji, idemo prebaciti na OBS. Let's go. I uglavnom da, braćo moja, ljudi moji, kao što vidite, ovako zvuči mikrofon. Ovakva, znači, kvaliteta kamere, iskreno, braćo moja, meni se jako sviđa. Znači, evo, braćo moja, slušajte sad ovo, koliko je zapravo dobar ovaj mikrofon. Iskreno, braćo moja, sve pohvale za ovaj mikrofon. Slušajte, ljudi moji. Pa. 1, 3, test. 1, 3, test. Ej, 1, 3, test. Iskreno, braćo moja, po meni, ovo je high quality. Nadam se, braćo, da se eto i vama sviđa ovaj mikrofon. Iskreno, braćo moja, mikrofon jeste ono high quality. Samo kamera nije, zato što još nisam kupio osvjetljenje. U sljedećem videu ili live-u budete vidjeli, znači, osvjetljenje i koliko će zapravo biti bolja kamera. Tako da, braćo moja, nadam se da vam se sviđa. Ne znam, ovakav mikrofon i ovakva kamera. Iskreno, braćo moja, ja sam eto svima vama zahvalan na ovakvoj podršci, ljudi moji. Da nema, braćo, vas, ne bi ni mene bilo i to je to. Shizzle gang u srcu, braćo moja. I uglavnom da, braćo moja, eto, to je bilo to od ovog videa. Hvala, braćo, previše na big supportu srca i to je to. Bacite like, bacite sub za kraj videa, podijelite ovaj video, dijelite ga, šerite ovaj video i to je to, uglavnom, braćo moja. To je bilo to od ovog videa. Mi se vidimo nekom sljedećih videa i veliki pozdrav.